sretna, zadovoljna i mi bismo još dodali vrlo uspješna. Seks Jelena svojim će obožavateljima uskoro priuštiti veliki koncertni spektakl. A zlobni komentari da će Spaladium Arena ostati prazna nimalo je ne diraju. Ja ne bi radila sve ovo da ne vjerujem u sebe i u ekipu. Puno je obaveze, naravno, trema će postojati, bit će treme, bit će stresa, bit će svega, što je normalno kad radiš ovako jedan veliki projekt. Ali ja jedva čekam 11.2. i početak koncerta. A osim Hrvata, jedva će je dočekati i publika preko granice. Pa ja sam sa magazinom radila jako, jako puno koncerata u Beogradu, u Makedoniji, svuda, zaista svuda, i ljudi me znaju, vole moje pjesme. Mislim da ću sa ovim albumom Bižuterija isto tako planiram raditi, nastaviti ovu svoju turneju Bižuterija, nakon Splita slijedi Zagreb, pa ćemo, idemo dalje. Da te publika voli, zašto ne otići, zašto tu publiku ne razveseliti?